ono što hoću ja da kažem na kraju, a to je da, evo na našem ličnom primjeru, Marka i mene su zvali da odemo u Bor, da održimo tribinu jednu To je priča nešto što on ja ne znam. O medijskom mraku. I problem je što tamo ljudi ne mogu da nam nađu salu uopšte. Neće niko da da salu. Čekaj, kulačeš malo sa mnom da se družiš. Marko i ja smo spremni da odemo i sa megafonom. Znači i u Aranđelovac i u Sevojno mi ćemo dati svoj doprinos maksimalno. I'm the next best to reach you.